Ako biste želeli da me Novak u sljedećem videu nauči nešto malo teže, nešto... Šta ja radim, ja ne moguće. Pa kako da dođem do tog miliona? Šta da snimim? Pesmu? To je dobra ideja. Da, ali ja ne znam da pevam. Ej, a da pozovem Ronalda ili Mesija? Kako da dođem do njih? Mnogo sam glup. Ček. Trambolina! Tramboline za vesele... Šta? Ne... Fokusiraj ovo! Tramboline za vesele letnje igre. Ali meni treba za zimu! Šta me gledaš? Čekam da se subscribe-uješ. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, vidimo se, ćao! Šalim se naravno, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu u kom neće biti fudbalskih stvari, ali će biti nečega što obožavate na mom kanalu. Posle 7 dana čekanja, trambolina je konačno tu, da vidimo da li na ovoj trambolini mogu da uradim salto. Kakva je ovo trambolina? Ona neka kineska, šta je ovo? Što ne odskače? Nema reklame za ove, nisu mi dali trambolinu, morao sam da platim. Gde mi je neki selotejp? Dajte mi selotejp da prekrijem reklamu! Evo, ne vidi se ko je. Čekaj da ti okrenem da možeš lepo da vidiš subscriberu moj. Vaš čovjek Jota kupio trambolinu jer hoće da nauči lepo da radi salto. Malo mi je dosadilo iskreno da idem po onim gimnastičarskim klubovima i da idem po onim parkovima sa trambolinama. Rešio sam da kupim trambolinu, da je stavim ovdje u studio i da vežbam to. Pa i sad ovdje šta piše. Ova trambolina je namenjena za upotrebu u domaćinstvu i može se koristiti samo na otvorenom. A vi trambolindžije, jel mislite da nas ovdje na kanalu briga za vaša pravila? Pa nije nas briga za vaša pravila i zato ova trambolina neće biti na otvorenom, nego će biti na zatvorenom. Opa. Ovo je ona mreža što ide okolo, ja to neću stavljati. Kao što vidite, prečnika 426 cm. Moj studio je širok 5 metara, dugačak je 14 metara, tako da će lepo da čučne po širini, taman tu. Imaće mesta i za penale, i za skakanje, imaće mesta za sve. Opa, vidimo neki alat poseban za tramboline, a? Ovdje možeš da stojiš, ne smiješ da sediš. Kaže da pre sklapanja moram da pročitam sve ovo. Pa ja da sam htio da čitam ovoliko, ja bih završio faks. Molimo vas da. Pa kako pogreše prvu reč? Molim vas, gledajte ovo, gledaj što piše. Molim vas da. Jel imaju ovi space da odvoje ova slova? Šta je ovo? Da ću ovo uspjeti da sklopim sam, ja ne znam koliko će mi trebati vremena za ovo uopšte. Pa kud ću ja ovako neiskusan sa trambolinama bre, joj. Hoću trambolinu da sklopim ljudi, hoću trambolinu, šta će mi oke šipke, nisam limar. Gledaj ovo, molim ti, gledaj ove vežbe, gledaj ovo. Kakve su bre ovo vežbe? Ovo za žene u 70-im godinama, ne za mene mladića koji hoće salto da radi, znači majka sme da vas gleda dok skačete. Opterećenje 150 kg, dobro. Sa drugarom ne smete da skačete, noću ne smete da skačete, ne smete da bacate pahuljice iz jedne ruke i vodu iz druge, ne smete da pušite i da pijete, to nikako. Ne smete da makazama, noževima i ključevima bušite patiku, smete da širite ruke kad skačete, ne smete salto da radite. Pa što sam kupao trambolinu? Vraćaj ovo bre nazad, šta će mi ovo sad kad ne smijem salto da radim na njoj? Prvo pravilo sam prekršio, tramboline unutra nije s polja. Drugo pravilo sam prekršio, radit ću salto. Treće pravilo koje ću prekršim, skakaću... Uopšte ja nemam drugare, teo sam kažem skakaću sa drugarima. Ti ćeš da skačeš? Može.
Iskreno da vam kažem, meni ovo nešto izgleda nesigurno. Ko je ovo? Ovo je Novak namještao. Novače, ti hoćeš da ja poginem ovdje, a? Biće donacije za moju novu kičmu, kad je budem izlomio na ovome, pošto mi očigledno ne znamo ovo lepo da sklapamo. Najteži deo su ove opruge kojih ima brda. Sad sam skontao šta znači ovaj alat ovdje u ovoj kesi za dokaze. Ova ide ovdje, a ova ide ovdje. I kud 200. I sad ja to treba da uradim još jedno 100 puta. Ostavljamo kameru, mora i kamerom da mi pomogne, ba to nema hleba samo od držanja kamere, mora trambolina da se sklapa. Ostavljaj kameru čovječe, uzimaj ove opruge, pomaži mi ovdje, ne mogu sve ovo sam. Da, vezivanje je u toku. Ja volim da izmišljam reči kao što znate, pored reči pimpač koja je moja reč, ja sam trambolinđija novu reč izmislio, tako da slobodno kupite Đotin rečnik u prodaju već danas. Ok, trambolina je konačno gotova, stavili smo i ovu zaštitu preko opruga i sad je vreme da se oproba skakanje. Zaštitna mreža je u ovoj kutiji, ali iskreno mislim da nema poente da je stavljam sad. Ako i vi skakućete po trambolini, obavezno se pazite tih salta i gluposti, nemojte to da pokušavate. Znaš kako kad si nesiguran u ono što si radio, a nemaš pojma da li si to pravilno odradio. Ne! Čulo se nešto, ne ispreda se, znaš kako se čulo se nešto ovdje. Moj kamerman je breakdancer, tako da nakon što ja budem pokušao nešto, vidjet ćete njega šta može da uradi i u nekom od narednih videa možda će on mene da nauči nešto. Osjećam se kao dete od 5 godina, znaš ono? Pa! Gledaj breakdancera sad. Ne, znaš kako je klizava, ne možeš da veraš. Klizava, šta je ovo? Dobar sam ja sa saltom, nego trambolina nije dobra sa mnom. Baš klizi, gledaj sad. Gle. Prvi salto! Yes! Hvala svima vama koji ste verovali u mene. I moj kamerman koji je spreman za svoj nastup na trambolini. Pokaži taj salto, pokaži taj breakdance koji znaš. Ajmo, pripremaš se ko gimnastičarka, bre. Ali tamo sam počeo da vrištim, brate. Hteo sam da navijam za tebe, a kažem ti da je klizao, pazi se. Ako biste želi da me Novak u sljedećem videu nauči nešto malo teže, nešto... Ako želite da me nauči nešto teže, pošto on zna da radi i onaj opruženi salto i side i te gluposti, ako želite da me to nauči, napišite mi nešto dole u komentarima šta želite da probam da naučim, ja ću to pokušati, a slobodno možete da napišete i neke... Slobodno možete da napišete i neke izazove koje bi trebalo da odradim na trambolini. A sad je red na mene da se popnem na tramboline i da pokušam da odradim još nešto pre nego što završim ovaj video. Ne! Šta ja radim? Ja ne mogu ići. Pa šta vam je volim ovako da ležim? Ovako ja ležim u krevet svako večer inače. Znaš kako se ja budim iz kreveta? Znaš ono kad misliš da možeš, a zapravo ne možeš. Hvala.
Ekipo, vi ako još uvijek niste deo ekipe, obavezno razvalite to subscribe dugme, jer šta? Dolazi najjači kontent, kupljena trambolina, stavljena je u studio, u komentarima predložite neke izazove koje bih mogao da radim na njoj. Mi se vidimo uskoro sa novim videom koji će vjerovatno biti iz studija sa tramboline, jer to mi je mnogo zanimljivo sad. A mi se vidimo uskoro sa novim videom, do tad budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!